Druga situacija koju u ovom smislu treba istaći, koja je bila potpuno vanredna i novinare dovela u dilemu šta da rade, jeste tragedija u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar u Beogradu, gde je 13-godišnji dečak ubio 9 svojih drugara, dece i školskog čuvara. Prvi faul u tom slučaju učinjen je na konferenciji za novinare, organizovanoj nekoliko sati posle tragedije, kada je načelnik beogradske policije izašao i novinarima i snimateljima prikazao snimak koji je navodno dečak imao kao spisak za odstrel. Dakle, navodno imao spisak dece koje je želeo da ubije. On je taj papir podigao, taj papir se video, novinari su to zoomirali i objavili su imena. To je nedopustivo u kontekstu toga što glupost državnih organa, budalaštine koje rade razni državni funkcioneri, ne aboliraju medije, ne aboliraju novinare. Dakle, ako je neko prekršio zakon i pustio u javnost nešto što nije smeo da objavi, ja kao novinarka to ne smem da objavljujem. Ne mogu da se pravdam time, načelnik policije je to objavio. To je nedopustivo, to se ne radi. Imali smo niz situacija i ranije takvih, ali ovo je bio vrhunac. Jer načelnik te beogradske policije ne samo da je pokazao papir, ne samo da je otkrio identitet osumnjičenog, već je sam rekao, ja znam da mi sada kršimo zakon, ali. Nema ali. Ako kršiš zakon, prekršio si zakon. A ako ti kršiš zakon, ne znači da ja kao novinar smem da kršim zakon. Dakle, sve što dobijemo glupošću, budalaštinama, bezobzirnošću državnih institucija, državnih funkcionera, nas ne abolira u kontekstu medijske etike i profesionalne odgovornosti. Nije bilo dovoljno to što je izgovorio načelnik beogradske policije, nego je pred novinare izašao i Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, koji se već uveliko bavi ne samo mlevenjem ljudi, već se bavi svim mogućim krivičnim delima i o tome obaveštava javnost. U ovom slučaju on je javnost obavestio o svim detaljima u vezi sa porodicom osumnjičenog dečaka. Mediji su to uredno preneli. Jedan jedini medij u regionu je rekao ne, mi ćemo ovo preneti u live prenosu, ali nećemo više emitovati. U svim njihovim budućim vestima, dakle vestima koje su se dešavale posle te konferencije za novinare, bilo je naglašeno da oni neće da ponavljaju ono što je izgovorio Aleksandar Vučić, jer smatraju da to nije u javnom interesu. To je nešto što su trebali da slede svi mediji. Dakle, da li je to izgovorio Aleksandar Vučić, Milorad Dodik ili lično Bog, nevažno je. Potpuno je nevažno ko je izgovorio šta, bitno je to da mi kao novinari i mediji poštujemo medijske kodekse i standarde profesije. Nas ne abolira njihovo neznanje, njihov bezobrazluk i njihova politička agenda. Kada je u pitanju tragedija u Vladislavu Ribnikaru, prekršen je niz drugih članova kodeksa novinara, prekršen je niz profesionalnih standarda i ti standardi se i dalje krše. Krše se naime time što uporno cure podaci iz istrage, što se uporno pretpostavke novinara predstavljaju kao činjenice, što se zastrašuje javnost, recimo pričamo o tome da će osumnjičeni dečak biti pušten na slobodu i pušten da ide u regularnu školu i tako dalje i tako dalje. Dakle, niz stvari je prekršen. Prekršeno je pravo na dostojanstvo žrtava, prekršeno je pravo na dostojanstvo porodica, ali jedna stvar se nije desila i ja se iskreno nadam da se nikada neće desiti, a to je da nikada nije procurio snimak ubistva i nikada nije procurio snimak ubijene dece. Taj snimak postoje nadzorne kamere, postoji snimak. On nije došao u medije. Nije došao još. I ja ovom prilikom na kolenima molim novinare do kojih to dođe da ni po koju cenu to ne puštaju. To bi bio nezapamćeni skandal i to bi bilo nešto po čemu bi generacije koje dolaze pamtile ovu generaciju medija i novinara. To bi bilo nešto što prevazilazi svaki mogući bezobrazluk, svako moguće neznanje i svaku moguću bezobzirnost medija. Dakle, to je nešto što možemo da ocenimo kao pozitivnu tendenciju, što još nismo videli to. Videli smo ipak u jednom trenutku scenu u kojoj policija u jedan kombi ubacuje vreće sa telima. Videli smo, zahvaljujući tome što je to bilo u direktnom prenosu. Policija je imala propust. Naime, napravili su kordon koji je trebalo da spreči radoznale poglede i radoznale kamere.
ali se ipak videlo se između policajaca i mediji koji su bili tamo prisutni, koji su direktno prenosili, su to preneli. Na svu sreću i velika pohvala medijima što se to više nikada nije pojavilo. Dakle, taj snimak je ostao u arhivama, nikada više se nije pojavilo to što se videlo između policajaca. I to je takođe nešto što je pohvalno i nadam se da će to tako i da ostane. Inače je u izveštavanju o tragedijama i nesrećama, kao i u modi, kažu manje je više. Bolje je da skineš nešto sa sebe nego da dodaš još neki komad nakita. Ostani sa samo vešću, ostani sa samo činjenicom, nema potrebe za raznim detaljima.